U ciklusu reportaža o našim sugrađanima, čiji je životni put zanimljiv zbog karijere ili hobija, sledi priča o Milošu Mikiju Milovanoviću, fudbalskom sudiji, pesniku, metalostrugaru iz Bajine Bašte. Sa Mikijem smo razgovarali o njegovom nekadašnjem poslu, posleratnom životu i sportu u Bajinoj Bašti, Drini, u koju je zaljubljen. Rođen sam 17.7.40. godine u Užicu, ali ja govorim stalno u Bajinoj Bašti, samo je majka rodila tamo i ovaj smo zvratio. Detinjstvo svo sam proveo u Bajinoj Bašti, iza jednog malo perioda sam bio radio, malo negde igrao futbol, malo radio i tako. Od prvog razda do osmog razda, onda se zvalo kod nas osmogodišnja škola, četiri osnovne, četiri gimnazije, završio sam u Bajinoj Bašti. Znači, 54. godine sam počeo da idem da učim zanat, metalostrugarski, ovdje u Bajinoj Bašti, u bivšem Metalcu. A da se prvo vratim na ovo kao učenik, nije bilo ko sad. Ne može se izaći do 8 sati, posle 8 sati moralo se bude u kući. Jer ako nađe nastavnik sutradan jedinica ili izbacivanje iz škole, ako se nas nađu da smo posle 8 sati van za kuće. Sada krenem na to kako sam počeo da učim zanat. 54. sam počeo zanat, učim u Metalcu bivšem. Onda nam je bio direktor Baštovanović Milenko, zvani Šilika. Onda zanat učiti kako je bilo i sad, to bi baš hteo da kažem najviše zbog generacija sadašnjih koji sad idu na zanat, koji sad se opredeljuju za svoje životni put, šta i kako da radi, šta da uče. Jutro je se ustajalo u 4 sata. Zanat je trajao 3 godine, to zaboravim da kažem. U 4 sata jutro je se ustajalo, dolazilo je se na posao u radionicu, da se naloži vatra, da se prebiše prašina sva, da se sve očisti i pregleda i da se ode, nažalost, da smo morali da radimo, jer nije imalo drva. Mislim da smo dosta pokidali ograda u barama. Stari ograda, da bi naložili vatru, nije imalo drva. Ja, to smo bili zajedno, ja, Mića Tanasijević i Nikolić Sreten. Sreto, mi smo zajedno tad učili zanat. Vratili bi se, jedan bi ostao da briše prašinu, dvojica posjeća za drva, naložimo vatru, sad ćemo kad dođu majstori, mora bude sve toplo, zagrano, doneta taze voda i sve spremljeno. Dalje, za doručak majstorima, kad je se išlo ko ide, nije se smelo nikako da se donese ladan burek, ili lepenja, ili mlak, ili samo vruća, jer puče šamarodna. Zanat nije se opredeljivalo kao sada, nek 3 godine dana je moralo da se uči sve da se radi. Dole je postojala i stolarska radionica. Mi smo bili i stolari, i kovači, i bravari, i sve moguće. Međutim, čim smo to prvu godinu prošli, onda se opredeljujemo ko je zašto, odnosno oni nas opredeljuju ko je zašto. Mi smo opredeljali tako da došao je strug, prvi strug u Bajinu Bašti je stigao. Drebang, onda je se zvao Drebang. Odnosno, nisi smio da kažeš Drebang, ako odeš da polažeš, kad se polažeš da kažeš Drebang, ili to nemačka reč, automatski padaš, nemački se nije smio pomenuti onda. Ja sam se opredelio i dobio sam da radim na tom strugu. Prvi majstor koji je bio na strugu, to znači druge godine, prva je prošla, druge godine, bio mi je Boško Đurđić. Đurđić, Boško Đurđić. To stari Bajinobašta znaju Milije Đurđića brata, pokojni umro je jedan. Onda drugim je majstor bio Dragan Beograđanin je jedan, ne znamo sad imena, imam tu na fotografiju, imam, ne znamo ime, ne mogu se sjetiti. I treći od majstora što mi je bio mi je Dragoljović Radomir Pače, kojima sam ja zahvalan, sve trojici, pružili su mi što su mogli i što su znali. Odnosno, ispada da sam ja prvi metalostrugar koji je učio zanat u Bajinoj Bašti na prvom strugu. Odnosno, majstor metalostrugara je bilo ranije više kao što su Pače, pokojni Tomo Jokić, oni su učili, taj Boško Đurđičić, oni su učili u Beogradu
u tim vojnim školama, akademija, del, ne znam, nija, u Beogradu glavno učenik. Oni su ti kao prvi metalostrugari, bajnije bašte, ali kao učenik prvi koji je ovdje učio, ja sam učio taj zanat. A polagalo je se, kada je bilo se polare, polagalo se u Užicu. Ili nije bilo onda ovdje komisije za polaganje. Čime ste se još bavili kao dete? E, bavio sam se, dosta sam se bavio ribolovo. To me je privlačilo nekako, mada sam dosta dobio i batina, što dem bez pitanja, pobegnem na Drinu. Jer glavno, kako da kažem, glavna plaža Drine je bilo Ušće, Pilice. Ne Rače, bilo je i na Rači, ali na Raču splavovi bili parkirani, tako da kažem, parkiran se izrazim, stavljani. A na Ušće je bilo dosta naroda, dolazilo, mislim, pola Bajne Bašte, cela Bajna Bašta. To je bilo tako divno. Nažalost, sad kad odem nekad i pogledam, to je zapušteno, to je svo nikako. Na Ušće je postajalo Perelo, Izgorelo, Jarevac, Veliki Ribica, Veliki Čapor i Mali Čapor. Tu smo sve plivali, skakali, igrali se. Tu smo provodili divne dane. I što je najbitnije, Izvorac, jedan drugi Studenac, gdje je hladna i divna voda bila. Dobro, jeste se bavili sportom, na primjer, u to vreme. I kako su uopšte vaši vršnjaci provodili tada vreme, kada je reč o sportu? Pa mogu da kažem da smo provodili vreme. Nije bilo onda da ima se oprema za fudbal ili šta znam, za atletiku ili za trčanje. Za ovo. Kao na primjer, imam tu, vidjet ćete i fotografiju, kad smo odlazili 56. godine, prvi republički slet. Bio nam je vođa Mikić Vladislav, Vojislav, mislim da je nastavnik fizičkog vaspitanja. Prvi republički slet u Kragujevcu, gdje smo išli ne u patikama, mi smo trčali bosi. Atletiko, kad smo se bavili atletiko, odnosno kad smo imali trčanje na duže staze ili na kraće staze. Ali najinteresantnije tu bih htio da vam kažem da se to neko seti kako je bilo nekad od ovih sada, vide kako to izgledalo, šta smo imali i kako smo imali. Pajo, taj što je bio sada, zvali smo ga Pajo, on je Mirkovac, ali Petković je prezivao se. On je prvi skočio i preskakao skok uvis. On je, pošto je bio ovako mali, a bio je kočoperan, to se kod nas kaže kočoperan, zainatio se da preskoči tu visinu. On je prvi skočio konopac preko, onda je bio konopac za tegnut. Konopac preko, salto je napravio napred i tamo je pao na leđa, on je se razbio sav, ali je on to preskočio. I sad se smatra da je od onda, 56. godine, prvi put počelo da se skače skok uvis na leđa. Ko je još bio, mislite, sa nama tamo na tom sletu? Bio je Mandić Milorad, Rajaković Miko, onda Milija, ne znam kako se preziva, radio je u Supo, sad u penziji, Spaso je Ilić, pjenar zvani, Boro Stanić i Pajo Mirković i ja, koji smo tu imali još kod nekih koji su išli na štulama, zvane štule, štake. Sad ti njih se ne sjeća, ne mogu da se sjetim, davno je bilo, 56. godine to. Kako je proticalo to posleratno vreme u Bajnoj Bašti, ovako globalno, kako biste ga okarakterisali? Kako, znate kako? Sad imamo sve. Ima svega, mislim, da se, što se tiče tog sporta. Imamo divani stadion, imamo atletsku stazu, imamo što je pohvalno, što je to urađeno, što dolaze nam toliki ljudi na sportisti, na pripreme. To je jedan vid za mene zarade, to je zarada neka, kroz to treba zarad marketinga da bi se održavalo. To je, dok onda to nije bilo. Mi smo onda imali, kad smo imali treninge, mi smo trčali odavde, pa trčimo gore na Bjelkića brdo, skroz gore, pa onda dole do Drine, pa nema da imaš atletsku stazu i ovo i ono. I oprema bila taka, kad si izvješ posle utakmice, da su probijali kramponi, dole ekseri probijali noge i sve plikovi nam ostavili, znate kakvi plikovi, kako je to ostavilo. Sad imaju sve, ali čini mi se da trebali imaju malo više volje,
Vidim, svi kažu, plaća se ovde, plaća se ovde. Pa dajte malo nešto da uradimo da se ne plaća. Ako gledamo već na to, za te sportiste, meni je, mora da se nadovežem na to. Ti sportisti su bili i sad su i sportisti ovi karatisti. Oni su na neki način proneli ime Banja Bašte i oni baš u zadnje vreme. Ti sportisti, bilo Lukin, to su sve naša deca odavde. Bili ste fudbalski sudija, je li tako? Ispričajte nam nešto o tom periodu vašeg života. Pa to je bilo 72. godine. Ispada opet prvi ovde koji je položio, pre toga je bio Miloš ovaj stari što je umro, on je skoro umro, Kovačević, on je savjezni, ali mislim dole u Nišu položio, on je savjezni sudija i sve. Pa posle njega je bio od ovih Karaklića, samo ne znam kako mu se brat zvao, Miće Eće Karaklića, brat, pa je bio i Ećo Karaklić, ali i on je vani polago. Ali ovdje smo mi 72. godine, ja i Boško Milinković, on je ovdje naš, sad je u Bajnoj Baštani, on je zet naš ovdje u Bajnoj Bašti, oženio se, pa smo otišli zajedno u Užicu, pošto i u Užicu meni dosta su ljudi znali i ako bol, didemo, otišli smo zajedno i polagali i dugo smo zajedno i sudili, nismo se razdvajali. Jedno vreme smo imali stalno gore Baljevac, Raška, Ušće, najdalje relacije smo dobijali. I moram da ispričam jedan primjer što mi se desio, mislim da je to bilo 85. godine u Gornjem Milanovcu, kad sam bio gore u Milanovcu, u Milanovcu. Dobio sam bol u grudima i pao kad sam sudio utakmicu. Međutim, kad sam pogledao oko sebe, oni su skupili oko mene, svi hoće me u bolnicu, nisam htio da idem u bolnicu uopšte. Nek sam nastavio utakmicu, još sudio utakmicu. Međutim, posle kad su me snimile, imao je ožiljak od da sam imao udar, da li je jedna vrsta infrakta, šta li je, ne znam, nija. Od onda sam ja dobio, posle toga sam dobio anginu pectoris i od onda sam bolio, od 90. sam bolio i ostavio sam se. Boško je nastavio dalje sudi, Boško je položio za savrnog sudiju, mada i on posle nije, ja sam rekao, bole ne vredi, ko nauku taj na srcu, jer Užičani normalno ljudi gurali se svoje, forsirali, gurali svoje ljude i bole je onda spodo on. Privatno radi, otišao je, poslije on toga napustio je i privatno radnju radi. Jeste bili također sudija i u ribolovu, jel? Da. A u ribolovu, tu smo proveli lepi dana, to mi se svidjelo. Išmo na razna takmičenja i kao takmičar i poslije toga sam polagao za sudio ribolovno gore, u Periću smo imali to jedno, posle nekog takmičenja imali polaganje. Samo bih ispričao jednu anegdotu za to takmičenje. Bili smo jedne prilike, ja i Slobo Rusula zvani, Trišić, i pokojni Mića Carić Petković. Pa smo bili na takmičenju ispred Bajne Bašte, našeg udruženja, bili ispred Matice. Bili smo dole na takmičenju u Zvorniku. I sad to se posle svega onda imalo se, postavilo se jede, da se pije i ono. I sad ovali veliki sa pečenjem i sa krompirima postavljeno onako. I sad Mića, ja opet kažem Bogu duš prostio, strašan je bio, volio svakoga da nasmeje i sve. Sve ubode viljuškom, jede i viče dobrog pečenja. Dobrog pečenja. Dobrog krompira. Ja gledam, uzma stalno pečenje. Ja puku jednom. Pa uzmi bre čoveče jednom taj krompir, samo pečenje. Mislim to je. I još kad smo išli u ribu, kad navatamo ribe, kad vatamo, prije ako ja i on vatamo, a drugi ne vataju. Pa našta vatate, našta pecate. Pa on kaže, pecamo na paukova jaja. Sad pitaju da ima paukovi jaja. Da, ja kažem, ima, on kaže u odenci, pa gde u odenci, ja kaže na tavanu. Sad on ljudna tamo, on posle kaže Mića, jedni kaže, pa će im govoriti imaš tamo, kad znaš da vodenica nema nijedna tavana, kaže. Tako to je bilo, te žala i bilo je mnogo, ne znam, nekako mi činiš da je bilo mnogo bolje, mnogo veselije. Sad je narod nešto dali tako taj tempo života, šta je, kako je, ne znam, ni ja nemam pojma. Kako sada otprilike provodite dane? Sad provodim dane, malo pišem, malo idem
u ribolov, ali verujte, nije više taj ribolov što je bio. Kad koji dan probam, 65 godina je tu, ne može se, ne može ni ruka da izdrže dugo, i reuma, i noge, ne sme se pokvasi, mora da se nosi nekoliko sa sobom stvari, da se preslačiš, da ne bude, da ne uzebeš, brzo se uzebe, to, a najradije provodim tako, malo pišem, malo sam oko te kladionice, oko sporta, opet se bavim, gledam taj sport, gledam. Nije da bi zaradio, nego eto da bi ubio to vreme, da bi malo sa suprugom provedem dane, popričamo, izađemo, prošetamo. Eto tako. Vi imate dvoje dece, od toga jedna ćerka vam je već duže vremena u dalekom Novom Zelandu. Da li vam nedostaje i ispričajte nam nešto o njoj? To sad ste me pogodili. Bilo je to 96. godine, kad su one odlazile na Novi Zeland. Baš te godine desilo mi se da mi je brat umro, Mio. Iznenada, pa mi to je malo pogodilo. Onda se još i to desilo poslije toga da me odlaze oni. A nisam pomenuo da kažem samo da imam od familije, još mi je ostao jedan brat, njega imam, koga volim više iznad sebe, volim ga ko oči svoje, jedan, još mi je on sam ostao, u njega živim, za njega što ona rekao živim kod svojih decu, jer on mi je mlađi od mene 15 godina, Mimi, Miroslav, Mimi, kažem, cenim ga i njega i njegovu porodicu i divno mi je, milo mi je i drago mi je što se tako i slaže, što je ta divna porodica, morao sam to da kažem, jer zato što je to deo moje porodice i deo mene, kažem. I sad sam htio da pričam to kad je otišla mi, malo sam pobrkao to, kad je otišla mi čerka, teško mi je to bilo, strašno mi je teško palo. Mada sam ja to trpio, ali sam vidio da je mora tako da bude. Nisu imali ovi šta da rade, nema zreva, da teška na vremena bila, već je one inflacije, jadi, čemeri. Otišli su i jedne prilike u noć mi je dunulo mi, tako da se izražim, dunulo mi u glavu. Obično mi koji pišemo, ja to kažem i za sebe. Nek me pokušaj razumeju, a to su svi takvi koji slikaju i koji pišu, oni su malo na neki način moraju da im dođe nešto, neka lutka, pa da bi napisao nešto ili da bi nešto nasisto. Nek se ne ljute prijatelji i kolege, ali ja to kažem tako bar za sebe. I jedne prilike u noć mi je to došlo i da napišem jednu pesmu, i napisao sam jednu pesmu koju sam posvetio mojoj divnoj unuci, mada sad imam još jednog unuka, ali mojoj divnoj unuci koja ima sad 10 godina i smatram, poslaću joj to da će da razume, i divno govori i dalje srpski, jer ćerka ne da tamo u kući da se priča nikako engleski, nek samo srpski, a van kad izađe ne smije se pričati srpski, nek samo engleski. Nostalgija za unuku. Otišli su iz svog kraja, a sa njima moji sni, odvedoše i unuku dedin Cvetić najdraži. Kad u krilo deki dođe, pa si igra sa njim sama, ne treba joj tada niko, baš ni tata, a ni mama. Odvedoše moje sunce i teško je deki zato, baka nikad ne prežali što joj ode njeno zlato. Al baka joj želi sreću, da je dobro pazi mama, pa da dođe svojoj baki devojka jednog dana. Dedina je unučica, ko loptica što mu skače, ko unuče da se voli, ništa više, ništa jače. Želimo vam, deco, sreću i uspeh je dosta, ali verujte, voleli bih da unuka s nama osta. Otišli su nam daleko da dožive život bolji, a mi smo se pomirili, neka bude kako žele po njihovoj volji. Kako ostvarujete kontakt sa njima? Da li ste išli možda kod njih? Pa, da vam kažem, tu je bilo mnogo, mnogo, mnogo insistiranja da ja dođem. To je ćerka izvala telefonom i sin me je ubeđivo odavde i supruga i da idemo i sve da nam ona pošalje to, sve da završi karte i sve da pošalje. I kad nije ništa vredilo, osjetili su gde sam najslabiji. Pa su dali unuku da priča sa mnom. Deko, dođi kod mene. Deko, onda je još bila mala 3 godine. Dođi deko kod mene, doći deda. Nisam mogao da odem, mada su mi suze udarale kad sam pričao sa njom,
I rekao sam, nemojte mi više dete stavljati da se džabe kidam i ja. Ne mogu otići i neću ići. Međutim, i od lekara imam dosta prijatelja koji su mi rekli, Miki, ti to ne mogu da izdržiš, to je dalek put, to je skoro 30 sati leta. To je jedna stvar. Druga stvar, mi vidim kad pričaš o čerci, pogotovo unici, da ti teško to pada, a ti si, kaže, preležao i imao si tu anginu pectoris i srčani udar i ovo i ono, to ne mogu da izdržiš jer to je vrlo teško i naporno za tebe, kaže. I nisam onda otišao. Suprugo sam, kad je trebala se porodi sad 2000. godine, rekao sam suprugu da ide i supruga je otišla tamo, pomogla malo, dobili smo još jednoga prinovu tamo, još jednog unuka koga deda voli, a još više ga voli zato što je dobio, nosi dedino ime, jedan Miloš ima na Novom Zelandu, dobio moje ime. Dobro, šta je još tema vaših pesama, odnosno vaše poezije? Pa, o ribolovu, volio sam da pišem, ja dosta i o ribolovu. Da, bavio sam se oko ribolova. Za ribolov moram da vam kažem da mnogi ne znaju građani da su naši pioniri iz Bajne Vašte 75. godine osvojili, bili na prvom takmičenju Jugoslavije ribolova, pioniri. Odnosno, pioniri Bajne Vašte su osvojili ovde prvo mesto na regionu. Oni i Srbije su išli tri ekipe, Beograđani i Požežani. I bili su na takmičenju u Šapcu. To je tako bilo rigorozno i strogo tamo pred njima da bi se opsovao ili da kažeš nešto. To nema sile. To je se pazilo, deca se pazila i čuvala, pa smo ih vodili na bazene, na kupanje, pa na takmičenja. Jer takmičenja su bila obuhvaćala tamo nekoliko disciplina. Šta znam, ulov ribe, udice, ono plovak. Pa onda na čeku. Pa onda brzo vezivanje udica, pa brzo rasklapanje, pa bacanje bergera u metu, pa onda sa zadrškom bacanje u metu, to deca prvi put su čula za to i videla. A iskreno da vam kažem i ja, ili su mi trojica na prvenstvu naši, bio je ovoga Đorđevića, Saša Đorđević, ovaj mlađi Đorđević, Jove Đorđevića, je li Saša? Dule bio, onda je bio zovu ga Vrabac, Vuković, Zoran i bio Milovanović Dragumene sin. Mi zajedno dole na tom takčenju. I kažem, to mnogi nisu znali da su ta naša deca učestvovala tu. Ali opet mogu da moram da pomenem tog našega i dan danas koji je sekretar Srbo. Srbo je se oko toga bakćo i trko i kad su bili ovde ta takmičenja, organizovao je ovde kod nas da bude kvalifikacije, ko da se kvalifikuje dalje i tako. Mislim, ipak Srbo je učestvo i on u tome da pomogne, a mene su poslali da budem vođa i te dece naše dole. Dakle, vidimo da ste voleli i sada volite i Drinu i ribolov. Pretpostavljam da imate i neku pesmu koju ste napisali o Drini. Imam, o Drini, a mogu da vam kažem je ovo. Čini mi se kad budem umiro, čini mi se kad mogu da i Drinu sa sobom povedem. Nekako da je povedem. Toliko volim Drinu. Ja imam x pesama, tu ne mogu da zdržavam. O Drini sam pisao, o Drini. To je jedna lepotica, to je jedan. To vi dodajte, da ste dole čeli, to je kristalno bistro, to je divno, ja nemam reći da kažem. Ja ne mogu da se izrazim koliko volim ja tu vodu. Ja i kad budem, da mi ruke budu sve u reumi, ja moram ići na vodu. Ja moram otići bar da sednem, ako ništa, ja odem. Evo, ja sam organizator, to znaju svi ovde, ja ne volim da ispada da se to nešto kaže hvali. Ne hvalim se ja uopšte. Ja sam organizator kupa, kad je bilo najteže, uskršnji kup penzionera, pošto smo otišli već u penziju i sve polako odumire i funkcije koje što pomalo to normalno je to. Mi želimo da vi budete kako treba i vi mlađi, da budete živi i zdravi nam dugo godina, da doživite naš start još, da budete stari od nas. Ja sam to organizovao nekako, malo kod ljudi sam išao i mogu ovom prilikom i da se zahvalim svim ljudima u Bajnoj Bašti i preduzećima koji su nam pomogli i hvala i niko mi nije odbio da ne pomogne nas. Pecaroš je takav čovek koji stalno brine kako ribu da ulovi, da mu se ne skine.
A kad plovak na vrh vode, blago zatreperi, živci su napeti. Jedva čeka kad će jednom pod vodu da sleti. Tada sledi kontra štapom, jaka i sve snage. Riba mu je na udici, jer pecaro štap osjeća te trzaje divne blage. A kad spadne sa udice, mnogo mu je žao kako on je ne izvadi, da udica beše tupa ili nije znao. Riba kad je na udici, pecaro štad punije sreće, nema boljeg uživanja, nit radosti ima veće. Pecaroš je svaki takav, jer pecanje mnogo voli, čim ugleda bistru vodu, on udicu zabacuje, jer ne može da odoli. To školsko doba, to o školskom doba ste me pitali, ste mi o školskom dobu, mi smo to pripremali nešto da ovaj neku knjigu da izdamo, jer dogodne nam izlazi 50 godina male mature, naš godište to naše, pošto sam ja pošao godinu dana ranije u školu, ko to je 39. dogodne, ali izlazi nam 50 godina male mature, pa sam ja trudio se kao inicijator i Brana Mijanović. Možda nju znate, ona je naša benobaštanka, inače radi u Beogradu i muž joj isto su poznati bili sve to. I ovaj, ona je dosta pomogla oko toga i na njoj da štampa knjigu. A ja sam išao u školu, izvadio dnevnike, povadio sve ocene, sve đake i sve sam u Jugoslaviji bivšoj i sadašnjoj. Sad ovo ne znam nekako zove, dvoje, Srbije i Crna Gora. Ali u bivšoj Jugoslaviji sam doneo i fotografije uzo i našo imena i telefone i sve sam pripremio. I sad sam, oni su saletli, pošto su čuli da ja pišem nešto, da napišem ja par reči za tu knjigu. Pa ako želite, ja bih vam pročitao to. Ovu knjigu što pišemo, neke trajna uspomena. Pokolenja da čitaju za buduća sva vremena. Sjeti smo se samo mladosti rane. Ima smo onda radost i lepotu. Lepe smo imali te đačke dane. Najljepše beše tad nam u životu. Rekao sam vam polako da nam stiže starost. Sad to da vam kažem, postare dane sam vam već rekao kako živim, kako radim, šta radim. Izlazim, šetam, malo ima bolesti, čuvam, živim nako kako sad mora. Nema više, ali što živlo je si živlo. Sad nek živite vi kako treba i da me ste nam vi živi dragi. A o toj starosti ja sam skoro napisao nešto. Starost kad dođe, život se menja. Slabije jedeš, slabije piješ. Namrgođen više ti si nego što se smiješ. Teže se kreće, s naporom gleda. Sve teže priča, slabije diše. Mladosti naša ti brzo prođe. Nema te, nema nikada više. Išijas ima bolovi stežu. Lekove mora stalno da pije. Deca su otišla svak svojim putem. Za roditelja briga, pa mnogo i nije. Starost je teška i vrlo grdna. Živaca nema, slabije čuješ. Uvek ti nešta mora da smeta. Stalno se grdiš i nekog psuješ. Tako je uvek staračko doba. Teško te obradi ikakva radost. Samo se sećaš šta beše nekad, na prošle dane i divnu malost. I mora uvek tako da bude, istina, verujte, ovo je pravo. Nek život nastavi dalje da teče, nek su nam deca samo živa i zdrava.